Poštovani gledalci, dobro nam došli i pratite emisiju Bezbednost na prvom mestu. Reč je o zajedničkom projektu regionalne radiotelevizije Pančevo i regionalne Dunav televizije. U narednim minutima slede najnovije aktuelnosti, teme i vesti iz oblasti bezbednosti. Premijerka Ana Brnabić i predsjednik vlade Severne Makedonije Dimitar Kovačevski obišli su protekle nedelje mobilno prodajno mesto Open Balkan za elektronsku naplatu putarine na naplatnoj stanici Preševo. U okviru inicijative Otvoreni Balkan mi već imamo važne rezultate, a kada je premijer Severne Makedonije bio u Srbiji, vidjeli smo ogromno povećanje međusobne robne razmene. Sada zajedno radimo u regionu da čitav evropski tranzit ide preko Balkana, istakla je predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić. Inicijativa Otvoreni Balkan je otvorena za sve sa Zapadnog Balkana, ali kada imate jako dobre projekte kao što je ovaj, koji donose direktnu korist građanima, onda vidite da i ostali van ovog regiona žele da se priključe takvim inicijativama, kao što je Republika Hrvatska ili kao što je Grčka. Dakle, kad imate dobre projekte, priključit će se i druge zemlje. Ne čitavoj inicijativi, ali tim projektima. Zašto je to za nas važno, recimo, što će se Hrvatska po svemu sudeći već u avgustu ili septembru priključiti ovom i što Grčka također želi da se priključi? Zato što smo mi u konkurenciji sa ostalim zemljama i putnim tranzitnim pravcima da dovedemo saobraćaj ovde na Balkan, zato što je to direktan doprinos našem BDP-u, što znači ekonomskom rastu, što znači povećanim platama i na kraju krajeva penzijama. Dakle, dobro je što mi sada već, zahvaljujući ovom projektu, radimo svi zajedno da tranzit čitave Evrope povučemo ovamo da ide praktično preko Balkana. Za ostale projekte kao što je, na primjer, Open Balkan ID, koji očekujem da ćemo imati u avgustu ili septembru, imali smo neko kašnjenje, ali to ide jako dobro, u svakom slučaju idemo ka tome da u avgustu imamo već Open Balkan ID. Ja verujem da tada i kada otvorimo zaista Open Balkan, Otvoreni Balkan, trake na graničnim prelazima, da će onda građani iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, želeti u stvari da se priključe i da će reći, ali zašto ja kada putujem kroz Balkan moram da čekam na nekom drugom graničnom prelazu, a praktično da sam u okviru inicijative Otvoreni Balkan, ne bi mi trebao pasoš, ne bi mi praktično trebala ni lična karta, ne bih morao da čekam ni jedan jedini minut na graničnom prelazu, već bi imao traku Otvoreni Balkan i samo bi putovao bez ikakvih problema. I građani i privreda. Tako da ja očekujem da će polako svi u okviru Zapadnog Balkana da se priključuju inicijativi Otvoreni Balkan, ali za to je potrebno da mi imamo što više ovakvih projekata i da pokazujemo konkretni benefit ove inicijative i za privredu i za građane. Predsjednik vlade Severne Makedonije Dimitar Kovačevski rekao je da je elektronska naplata putarine između Severne Makedonije i Srbije najbolja potvrda da inicijativa Otvoreni Balkan daje rezultate. Ministar saobraćaja Severne Makedonije Blagoje Bočvarski izrazio je zadovoljstvo što se izvorna inicijativa Srbije i Severne Makedonije pretvara u realnost i što može biti primer ne samo za region, već i za sve ostale evropske države. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je na promociji integrisanog sistema naplate putarine sa Severnom Makedonijom u okviru projekta Otvoreni Balkan da je ovaj projekat u skladu sa politikama dve zemlje da se omogući brzi protok roba i kapitala. Kao što sami možete da vidite, da je preko 13.000, skoro 13.300 ljudi samo u Srbiji za evo 10 dana uzelo ovaj tag, jasno vam govori o tome kakvo je interesovanje. Nama godišnje oko 7.000 vozila dnevno prođe kroz Severnu Makedoniju sa srpskim tablicama i za nas je veoma važno, kao i za naše prijatelje iz Severne Makedonije, da imamo ovaj otvoreni tag. Mi smo u prvih 6 mjeseci imali skoro 33 miliona automobila na našim autoputovima, očekujemo skoro 72 miliona do kraja godine, to je povećanje od oko 4,6% u prihodima, to je veći su prihodi za preko 12,5, malo više od 100, i to samo pokazuje koliko je važno da se integrišemo i da omogućimo se brze i lako koriste naši autoputevi. Tako da,
Ovo je dokaz da možemo da radimo zajedno i na kraju ću samo reći jednu činjenicu. Kada sam u januaru bio u Evropskoj komisiji i razgovarao sa Evropskom komesarkom za transport, kada sam predstavio naš zajednički projekat integrisanog taga, ona je rekla pa ovo je nešto što nama treba u Evropskoj uniji jer mi nemamo zajedničke tagove između različitih zemalja. Tako da ovo primer da mogu da nauče nešto od nas i oni iz Evropske unije, da mi možemo, mi Makedonci, da možemo da budemo očigledno inovativni i brži i da možemo da prenesemo neko znanje i onima u razvijenoj Evropi, što je dokaz da sami možemo da uređujemo svoju budućnost. Srbija nastavlja ovu integraciju sa drugim zemljama, rekao je ministar Vesić i najavio da ćemo od septembra imati tag sa Hrvatskom, a da se pregovara sa Bosnom i Hercegovinom, Grčkom, Crnom Gorom. Zajednički tag za naplatu putarine u Srbiji i Severnoj Makedoniji profunkcionisao je početkom jula. Procenjuje se da u toku letnje sezone dnevno kroz Severnu Makedoniju prođe približno 7000 vozila sa srpskim tablicama. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić obišao je radove na izgradnji nove deonice Moravskog koridora od Makrešana do Koševa i najavio da će oni biti završeni do kraja oktobra, čime će Kruševac biti povezan na autoput. Sa izgradnjom Moravskog koridora počinje se sa izgradnjom puteva koji povezuju postojeće autoputeve i to je prvi od tri brze saobraćajnice i autoputeva koji će premrežiti Šumadiju, odnosno Zapadnu Srbiju, rekao je ministar Vesić. Mi ćemo do kraja oktobra završiti ovaj autoput, kao što možda vidite u poluprofilu je već završen, tako da je saobraćaj prebačen na taj poluprofil. Sad ćemo raditi drugi poluprofil i sve će biti gotovo do oktobra. Nas naravno za ovaj autoput dužine 110 km koji spaja dva autoputa, Miloš Veliki i autoput Beograd-Niš, odnosno spaja dve petlje Preljine i Pojate, koje je dužine 110 km, nas tu živi oko 500.000 ljudi i taj autoput znači život za Kraljevo, za Vanjačku Banju, za Trstenik, za Kruševa, za Čičeva, za Varvarin, za Stalać, za sve ljude koji žive ovdje će značiti nove investicije, znači će se ljudi brže kreću i naravno znači će da se ovaj kraj naravno brže razvija. I sa ovim izgradnjom ovog autoputa mi počinjemo sa izgradnjom puteva koji povezuju postojeće autoputeve i ovo je prvi od tri brzih saobraćajnica autoputeva koji će premrežiti Šumadiju. Ovo je prvi i već ćemo narednih dana potpisati ugovor za obilaznicu oko Kragujevca koja nije samo 21 km obilaznicu oko Kragujevca, već podrazumijeva kroz Gružu vezu do Mrčevaca, znači vezu Kragujevca sa autoputem Miloš Veliki, a čeka nas naravno i autoput Karađića, čije će projekat idejni već biti završen do kraja godine, koja će povezati također dva autoputa, ovaj put Beograd-Niš sa autoputem Miloš Veliki, tako da će čitava Šumadija biti premrežena mrežom brzih puteva i autoputeva. Nedavno smo na vladi znači, usvojili odluku iz izrade urbanističkog plana za izgradnju pruge Stalać Kraljevo, kasnije Kraljevo Rudnica. Tom prugom će se ići 120 km na sat, tako da će građanke i građani koji žive ovdje neće imati samo dobre puteve, već imati i brzu prugu, ne 200 km na sat, ali 120 km na sat, s obzirom na sadašnje brzine izgleda kao da su svemirske. Tako da imamo dobre vesti za ovaj kraj Srbije i sreća sam što na ovaj način kao zemlje u vreme krize imamo dovoljno novca da investiramo i u autoputeve i u brze saobraćajnice, a i u pruge. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić obišao je radove na rekonstrukciji državnog puta u Moroviću kod Šida, koji će žiteljima tog mesta omogućiti da brže i lakše stignu do centra Šida. Ministar Vesić najavio i važne projekte za Šid u budućnosti, pre svega obnovu pruge Beograd-Šid, koja će se nastaviti ka Zagrebu, Ljubljani i Beču i Veneciji, kao i izgradnju obilaznice. Što je važno još za Šid, što mogu da kažem, mi ćemo raditi ove godine još nekoliko puteva, ali najvažnija stvar koju smo uradili to je da smo izmestili tranzitne kamione, strane kamione sa Šida, jer imali smo jednu situaciju u kojoj su u Srbiji kamioni iz tranzita odlazili sa autoputeva i uništavali lokalne puteve, a Šid je posebno patio zbog svog graničnog prelaza jer su bežali uglavnom stranci sa Batrovaca i dolazili u Šid. Pre nekoliko nedelja, znači pre dve nedelje, vlada je donela odluku u kome smo odredili tranzitne koridore za kamione koji su u tranzitu, oni više ne smeju da silaze sa autoputa.
puta, moraju da idu na Batrovce, a ovde smo dopustili da prolaze samo kamioni sa srpskim i hrvatskim registarskim tablicama, čime smo bitno rasteretili Šid i na taj način u stvari pokazali da možemo da zaštitimo ljude i od saobraćaja koji naprosto ne pripada Šidu. Znači, reka izgradnja obilaznica oko Šida, to je inače preskupa obilaznica i koja nije dovoljna samo za Šid, ali će ona biti deo jednog evropskog projekta koji mi radimo, proširenja graničnog prelaza Šid i sa srpske i sa hrvatske strane i generalno želimo da od izgradnjom prave obilaznice omogućimo da sav saobraćaj teretni izmestimo iz centra Šida. To je projekat koji se čeka ovde veoma dugo, a koji sam sada pokrenuo i u narednih sigurno godinu dve imat ćemo prve rezultate tog projekta. Ministar Vesić najavio je da se nastavljaju radovi na obnovi lokalnih puteva u Srbiji. To je politika vlade Srbije da gradimo autoputeve, brze saobraćajnice, brze pruge, ali i lokalne puteve, rekao je ministar Vesić. Nastavlja se pojačana kontrola saobraćaja kako bi se podigao nivo bezbednosti. Jedna od preventivnih mera je i kampanja Vozi odmoran. Načelnik uprave saobraćajne policije Slaviša Lakićević navodi da je cilj ove akcije smanjenje saobraćajnih nezgoda u letnjim mesecima kada je intenzitet saobraćaja povećan. Ukazuje da je umor za vozača opasan kao i alkohol, te apeluje na vozače da se pripreme za putovanja i prave pauze na svaka dva sata prilikom dugih putovanja. U okviru kampanje Vozi odmoran, pored pojačane kontrole saobraćaja, i granična policija biće uključena u deljenje flajera i skretanja pažnje vozačima na to da svaka dva sata moraju da naprave pauzu od minimum 15 minuta kako bi putovanje proteklo kako treba. Cilj je da se podigne nivo bezbednosti saobraćaja i svest vozača o tome koliko je važno da se poštuju sva pravila svih učesnika u saobraćaju, kako onih u automobilu, tako i pešaka, ali i onih ranjivih učesnika u saobraćaju, a to su leti motoristi. Načelnik uprave saobraćajne policije Slaviša Lakićević navodi da je kampanja Vozi odmoran počela pre nekih desetak dana, a da je efekat već vidljiv. Što se tiče stanja bezbednosti, moram da naglasim da imamo znatno poboljšanje stanja bezbednosti od početka turističke sezone, ali i od početka godine. Imamo 28 poginulih manje nego u istom periodu prošle godine, imamo preko 1200 povređenih manje, što je značajan rezultat, ali moram da kažemo da delimo optimizam da ovo stanje i ovaj trend ostane ovakav, ali nismo u potpunosti zadovoljni jer želimo da unapredimo stanje bezbednosti i stremimo ka viziji nula i da dostignemo najbezbednije zemlje Evropske unije i Evrope što se tiče bezbednosti saobraćaja. Predstavnici uprave saobraćajne policije, Ministarstva unutrašnjih poslova i Agencije za bezbednost saobraćaja realizuju zajedničke aktivnosti u okviru kampanje Vozi odmoran. Na naplatnoj stanici Vrčin uputili su apel vozačima da voze odmorni i provere tehničku ispravnost vozila pre polaska na put. Veoma dobre su reakcije građana na našu kampanju. Evo danas nastavljamo aktivnosti u okviru kampanje Vozi odmoran zajedno sa našim partnerima. Na prvom mestu Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava saobraćaja policije, Uprava granične policije, Javno preduzeće Putevi Srbije, ali kampanji Vozi odmoran Agencije za bezbednost saobraćaja od danas se pridružio i Automoto Savez i Automoto Savez osiguranje, što nam je posebno drago. Oni jesu naši prirodni partneri upravo u ovakvim aktivnostima i u promovisanju bezbednog učestvovanja u saobraćaju. Pred nama su dani kada očekujemo pojačan intenzitet saobraćaja. Pred nama su dani kada su smene turista i ono što posebno danas želimo da apelujemo svim našim građanima koji kreću na dugi put jeste da se pripreme na dugo putovanje i želimo da im kažemo da njihov odmor počinje onog trenutka kada sednu u automobil. Ne kada se stiže na neku destinaciju, već onog trenutka kada uđu u automobil, tada kreće odmor. Zbog toga je jako bitno da budu odmorni, naspavani i zdravi, da na put kreću u ranim jutarnjim časovima, da izbjegavaju vožnju noću i da se informišu kako o gužvama na putevima da bi izbjegli, tako i o opštem stanju saobraćaja. Aktivnosti u okviru kampanje Vozi odmoran sprovodit će se do 15. septembra širom zemlje i imaju za cilj smanjenje broja saobraćajnih nezgoda i najtežih posljedica.
Od 15. do 17. jula posetioci Ade Ciganlije u Beogradu imali su priliku da isprobaju simulator čeonog sudara i simulator prevrtanja vozila i da se u kontrolisanim uslovima na zabavan i bezbedan način uvere u značaj upotrebe sigurnosnog pojasa. Neophodno je da podignemo stepen korišćenja sigurnosnog pojasa u automobilima na preko 95%. Podsećamo da je sigurnosni pojas obavezno koristiti na prednjem i na zadnjem sedištu. Povećanjem upotrebe pojasa znatno smanjujemo posljedice eventualnih saobraćajnih nezgoda. U Srbiji tek svaki peti putnik na zadnjem sedištu koristi pojas i zato apelujemo i na vozače i na putnike da poštuju saobraćajne propise i vezuju pojas, rekao je Branko Stamatović, VD direktor Agencije za bezbednost saobraćaja. Agencija za bezbednost saobraćaja je u saradnji sa Savetom za bezbednost saobraćaja grada Subotica održala edukaciju o pravilnoj upotrebi dečijih autosedišta u Subotici i tom prilikom podelila 90 autosedišta za decu. Direktor agencije Branko Stamatović, kao i predstavnici grada i saveta, skrenuli su pažnju na trenutno stanje bezbednosti saobraćaja i istakli značaj upotrebe dečijih autosedišta. Pomoću modela sedišta i deteta prisutnima je demonstriran pravilan način upotrebe autosedišta i naglašeno da sve dok je vozilo u pokretu, dete treba da sedi u sedištu pravilno vezano sigurnosnim pojasom na način koji obezbeđuje najveću moguću zaštitu u slučaju nezgode. Na putevima u Srbiji upotrebi su najmoderniji radarski uređaj za merenje brzine u regionu, dual radari koji omogućavaju detekciju prekoračenja brzine kretanja više vozila istovremeno. A od kraja aprila, od kada su upotrebi, otkriveno je više od 10.000 prekršaja prekoračenja brzine. Dual radar je uređaj za merenje brzine kretanja vozila koji može da meri brzinu kretanja vozila istovremeno u pet saobraćajnih traka, što znači da se može koristiti praktično na svim saobraćajnicama u Republici Srbiji. Kontrola brzine kretanja se vrši bez zaustavljanja vozila, prekršaji se dokumentuju, a vlasnici vozila u najkraćem roku dobijaju poziv da se jave u policijsku stanicu radi davanja podataka o identitetu vozača. Do sada je ovim uređajima dokumentovano preko 10.000 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja i bit će nastavljene da se koriste posebno tokom letnje turističke sezone. Apelujemo na sve vozače da poštuju ograničenje brzine kretanja jer je prekoračenje dozvoljene brzine kretanja najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda na našim putevima. Život, to su momenti adrenalina. Delići sekunde uzbuđenja. Život je trenutak. Stop, idemo na početak vožnje. Život je neponovljiv. Život nije film. Jedan trenutak menja sve. Uspori. Agencija za bezbednost saobraćaja. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna emisija Bezbednost na prvom mestu. Hvala vam na pažnji i poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana. Do tada, ostanite sigurni i bezbedni.